Royal Bank of Canada Toronto, on će se priključiti nešto malo kasnije, tako da ću njegova pitanja da preusmerim kada se bude priključio. Iz Toronto takođe je tu Miloš Marković iz Alcester grupe. Zahvaljujem se jako puno Branku Greganović iz NLB banke iz Beograda. Znam da je možda od svih on ovde u najvećoj gužvi trenutno. Hvala puno Ivanu Smiljkoviću iz Kredit banke. Od malih firmi Nenad, Nikolin, kompanija Fractal i više projekata u oblasti IT-a, znači IT Beograd i Ljubiša, Jovanović, Mesara, Gradski, domaćin. Ideja je bila da spojimo najmanje predstavnike, znači ova mala i mikropreduzeća, i da vidimo kako će određeni sektori da se u ovoj situaciji snađu. Prethodno samo da pitam Ivicu, pošto mi ovo snimamo pa ćemo da obradimo i pustit ćemo Ivice, da li je sve u redu, profesore. Sve u redu, dobro. Krećemo od ovog trenutka. Idemo sa ovim prvim pitanjem. Najpre ću da se obratim predstavnicima malih preduzeća. Namerno smo izabrali par malih preduzeća, jer smatramo da će oni biti poprilično pogođeni u ekonomskom smislu. Znači, prvi proračuni najpoznatijih svetskih analitičarskih kuća i vodećih banaka najavljuju veliku recesiju, znači čak veću od ovih 1929. godine. Čak je za tu veliku recesiju okružila jedna maksima koja je govorila, kaže, ako je 2 kvartala, ako se ide u minus, onda je to recesija, ako se ide u 3 kvartala u minus, onda je to depresija, pa je nastala i ona poslovica američka, naravno, koja je govorila, kaže, recesija je kad je komšija bez posla, depresija je kad si ti bez posla. Nadamo se do toga ovde neće doći. Neke industrijske grane će biti trpeti pad i do 70%, a to su prevashodno turizam i transport, a najviše će biti pogođeni, uz to pogođena biti mala i srednja preduzeća. Pa ja evo sada prvo postavljam pitanje za predstavnike malih preduzeća. Kakva je situacija danas kod vas, da li beležite, otprilike možete govoriti na neko od ovih pitanja, da li beležite pad ili se još uvek držite, možda najprej da kaže svako kada ste osnovani, koliki vam je promet i kako se zove neto profit bio u 2019. ali na to pitanje možete da preskočite odgovor ukoliko ne želite. Pa evo ja bih krenuo možda od Ljubiša, Jovanović, Mesara, Gradski, domaćin, pa onda Nenad, Nikolin i na kraju Miroslav Vuković. Znači, Mesara, Gradski, domaćin je deo projekta koji je praktično aktivan već 2,5 godine. Ja konkretno sam nekoliko decenija u agraru na strani međunarodne trgovine i ovo je bio jedan moj omaž ideji da napravimo nešto u što ja duboko verujem, jedan sam od malog broja, nažalost, ljudi u Srbiji koji taj agrar gleda na jedan drugi način. Naime, revitalizacija jednog segmenta agrara koja je bila u svojevremeno u staroj zemlji vrlo aktuelna kada je reč o uzgoju mesa, tačnije baby beef-a, i u ovom našem projektu praktično dobila jedan svoj život i mi se već 2 godine bavimo razvojem jednog potpuno drugačijeg načina proizvodnje u odnosu na industriju i odnosu na ono što je nažalost srpska praksa. Mi smo tokom 2 godine napravili jedan network, preživjeli smo taj period konsolidacije i nekako kad smo došli na to da kaže, taj posao poprima jedan profitabilan izraz, desila se ova situacija. Zašto je to nas pogodilo? Pa zato što nam je 60% prihoda vezano za poreklu, znači za restorane, hotele, a nekih 35 do 40% u prethodnom periodu smo ostvarivali kroz sopstvenu maloprodaju. Mi smo imali tokom prethodne 2 godine rast od nekih 40% na godišnjem nivou. Imali smo prošle godine promet nekih
blizu 700.000 eura i idemo sa nekom gross marginom između 35 i 42-3%. To nam je sadašnje iskustvo. Ono na koji način, time ću sad završiti ovaj uvodni deo, vidimo problematiku, ta problematika je vrlo iskustvena. Znači, mi smo kao i medicinski radnici sve vreme vanrednog stanja radili. Znači, radili smo svaki dan, nabavljali se mesto svaki dan, vozili radnice kućama, dovozili ih na posao, tako da je naš radni dan trajao praktično puno radno vreme do policijskog časa. Ono što smo primetili je da je Horeka naravno stala isti dan kad je proglašeno vanredno stanje, a promet u radnjama nam je skočio 3 puta. I pokušavali smo prvo vreme da razumemo šta se zaista događa, da li sve na strani psihike, straha i svega onoga što nosi tako jedno vanredno stanje. Sad posle završetka taj promet je drastično pao, a restorani se tek bude. Nemam utisak da će se desiti skoro njihova revitalizacija, i ako se desi, procene ljudi koji su vlasnici sa kojima smo razgovarali prethodnih dana govore da do kraja godine sigurno će trajati nekakav oporavak, i kasnije ću iskoristiti još nekoliko prilika da vam dam par informacija koji će biti ilustrativne za ovaj trenutak. Hvala vam. Nenade, pozdrav, jesi spreman? Dobro, ja sam. Daj me čujete? Ja čujem, dobro, ovako nestali. Evo, ovako, da se zapravo prvo na ovom pozivu da učestvujem na panelu, ja ću iz ugla čoveka i osobe koje vodi te mikro kompanije, jedna se zove Fractal, druga se zove CCS, obje se bave praktično delatnostima koje su vezane za IT, pri čemu u okviru Fractala postoje servisi koji su okrenuti i ka nekim drugim sektorima kao što je vinska industrija, kao što je turizam. Osvrnuo bih se na planove koje smo imali za ovu godinu kad je pitanje vinski turizam. Ja sam jedan od osnivača vinske ture na Senje-Kurinskim lagovima koji je pokrenut ovaj projekat pre nekih 6 godina i iz godinu u godinu je imao veliki rast naočito inostrannih gostiju. Pomenut ću da smo prošle godine samo sa kruzera koji dolaze do Beograd imali negde oko 3000 posetilaca na vinskoj turi. Od momenta, da kažem, u martu mesecu kad je krenula pandemija, do ovog trenutka nije organizovana nijedna vinska tura, znači da je prihod nula. Ja takođe posjedujem jednu butik vinariju, sopstvenu, ali radim i sa drugim vinskim kućama. Postojali su ogromni planovi po pitanju investicije u vinsku industriju Srbije koji su vezane i za podizanje novih zasada, za promociju vinskog turizma i za, da kažem, tretiranje vina sa geografskim poreklom. Ta praktično sredstva koja su opredeljena i maltene trebala da počnu da se koriste već od aprila meseca su u potpunosti odusmerena na neku drugu stranu i sad imamo ovu situaciju da u vinskoj industriji nemamo investicije, one su, da kažem, vrednosti nula, a da su vinarije naše u ovom trenutku pune vina, a kao što znate krenula je nova loza i prva berba će biti već za kinestima dana. Kad je pitanje IT, desila se interesantna situacija, a to je da mi imamo više ugovora sa kompanijama, kako privatnim, tako da kažemo kompanijama, odnosno javnom upravom. Desilo se to da u jednom trenutku su svi prestali da rade. Da kažem da rade, mislim na to da bilo ko čak i plaća račune koji su izdati, da ne razmatra uopšte projekte koji su trebali da budu pokrenuti. Da vas podsjetim da je budžetska godina krenula praktično od negde polovine januara, da su pripremani projekti koji su trebali da se urade već u prvom kvartalu, odnosno da se započnu, u drugom kvartalu da se već završi realizacija
kažem da je pobudio veliko interesovanje kako u našoj zemlji, tako i u inostranstvu. Tako da ova situacija koja se desila kad je u pitanju naša firma, može se desiti da nam u potpunosti, da kažem, baci u drugi plan planove koje smo imali tekuće i da se u potpunosti preorijentišemo na proizvodnju i dalje unapređenje ove zanamazke. Ajde, Nenade, onda koje novine planiraš da uvedeš, nešto si pomenuo već u tvom novom poslovnom modelu poslovanja nakon prestanka COVID-a, znači to će prestati verovatno do kraja maja, ili bolje rečeno mi ćemo s tim COVID-19 morati da živimo nekako, pa tu moramo i da se prilagođavamo. Kako će biti sa dobavljačima i kupcima? Čuli smo, i to se ne čuje od mnogih, da odjedanput svi prestali plaćaju, da imamo kako ćemo iz toga da se izvučemo. Pa to je pitanje, meni se čini na koje u ovom trenutku nemamo odgovor. Napomenut ću to da od momenta negde od kad je uvedeno vanredno stanje da su sva plaćanja kada je u pitanju javna uprava ustavljena, osim onih koji idu po nekim hitnim nalozima. Ja sam ne znam koje su to procedure da neko dobije uplatu za račun ili za neki rad koji je uradio, ali kao što znamo u našoj državi, sad to kažem nažalost, ali naša javna uprava je najveći investitor i praktično suočavamo se sad sa jednom situacijom koja je paradoksalna, to je da se pomaže nama, da kažem, maloj privredi, mikrosrednjim, da kažem, velikim preduzećima, kroz nadoknadu ličnog dohodka u tom iznosu od 130 nešto dinara, a sa neke druge strane obaveze koje su preuzete i koje su izvršene ne plaćaju se. Sad ja, da kažem, pretpostavljam da je neko imao ideju ili zamisao zašto to tako treba da bude, ali ja konkretno nemam odgovor na to pitanje. Kad su u pitanju privatne kompanije i kad su u pitanju njihovi investicioni ciklusi, definitivno je praktično zavisi od toga o kojoj se industriji radi, da li ona je u momentu ove krize doživjela recimo povećanu tražnju, kao što znamo recimo sve ove kompanije koje se bave uslugama dostave, one imaju povećanu tražnju njihovih usluga, ali mnogo je veći broj onih za čiji... Što se tiče pomoći države, evo ja mogu da ispričam ono što smo mi već dobili, znači do 30.000 dinara, to je čudno formulisan minimalac ili minimalna zarada, po zarade koje mi isplaćujemo, ja mislim 34.700 dinara. Ti kažem kap u moru u odnosu na ovo o čemu mi pričamo. Nijedan mali, mikro ili mali ili srednji biznis nije toliko mali da 30.000 po zaposlenom može u ovoj situaciji da nadomesti. I trebalo bi u stvari da podrži saniranje trenutne situacije, znači dobavljače. Ono što mi doživljavamo kao problem, samo da bude jasno o čemu pričam, je recimo taj gap od 3 meseca koliko nama Koreka ne plaća ništa. Mi smo sada imali te razgovore, jedan od najvećih naših kupaca, znači to je sistem od 7 restorana i 2 hotela u Beogradu, su nam ljudi rekli, oni su tražili od države sad nekakav kredit preko fonda za razvoj, to je sad procedura koja će sigurno da uzme neko vreme, ne bi li isplatili dobavljača i ne bi li, da kažem, zatvorili svoje obaveze po osnovu poreza i doprinosa za rad. To je nešto što mi kao jedan učesnik u lancu ne možemo da nosimo uopšte ili ne možemo da nosimo lagano. Iz prostog razloga što sirovina koju mi nabavljamo je praktično za avansno plaćanje. Naravno da su isporučioci mesa sada, da kažem, prosto koriste taj trenutak i oni imaju pravo na svoj strah i svoju rezervu i mi meso plaćamo avansno, naplaćujemo se inače na 60 dana, a
ovaj dug koji imamo sada i koji vučemo, on će verovatno ući u 6 meseci. Zato kažem da je ozbiljna akcija države bi trebala da bude usmerena dublje nego što su, da kažem ovako, po meni površno izrečene mere, a naravno mislim da bi tu trebalo otvoriti sada pitanje i bankarskog sektora na koji način on vidi svoje učešće u ovome. Mislim koliko god da je situacija takva kakva jeste, ja bih uvek gledao napred, gledao bi tu investiciju, gledao bi neki novi investicijski ciklus i naravno prirodna selekcija će učiniti, da kažem, izbor šta finansirati lakši nego što je to bilo do sada slučaj. Ja to vidim kao, koliko god to paradoksalno zvučilo, benefit ove situacije koje je za nas. I u trećem bloku pitanja ćemo opet malo prirodu, posle toga idemo da vidimo kako da pomognemo finansjerima. Znači kako finansijeri da pomognu ove priče, šta bi vam pomoglo da povećate biznis posle COVID-a, koji oblik finansiranja vi očekujete, šta ste do sada uspeli da vidite, koji iznos para bi vam trebao da pokušate da napravite nešto više u okviru razvoja koji bi trebao da usledi. Ipak je ovo šansa, ova kriza je šansa za neki dodatni razvoj, to smo evo čuli i od Ljubiše. A Petre, evo jako dozvolite, ja bi se nastavio pre nego što kolega Nikolin sasvim izvesno saopšti svoje viđenje, ali mislim da ne izgubim nit, mislim da je zgodno sada i u tom pravcu. Znači, naši planovi jesu bili širenje malo prodaje, jer smo sigurni da ta mreža kupaca koju se mi obraćamo ima svoje mesto i ona postoji i upravo u tom smislu su planovi za ovu godinu naši bili dalje širenje kanala prodaje, sopstvene kanala prodaje, jer smo se opredelili da to činimo na taj način bez ulaska u velike sisteme i direktna komunikacija sa kupcima, obzirom da je kvalitet proizvoda ono što nas izdvaja apsolutno od bilo koga drugog na našem tržištu. Mi smo proizvodnju, to sam rekao, setovali, ona postoji na jednom nivou koji tehnološki omogućuje takav proizvod i naši planovi jesu bili otvaranje te maloprodaje. Što je nama sada praktično potpuno nevidljivo. Znači ja uopšte ne mogu da sagledam sada na koji način bi se iz sopstvenih izvora, jer ni za ovo što čini normalno poslovanje nemamo dovoljno prihoda, obzirom da smo praktično iz cash flow modela izbacili preko 60% prihoda po osnovu komunikacije sa Horekom. Dakle, ono gde ja vidim, naročito bankarski sektor, i ja se na državu mnogo ne uzdam, je upravo ta možda sistemski drugačija komunikacija sa malim biznisom u prvom redu, koji je opet u prvom redu nastavljen na hranu, dostavu hrane, taj jedan upper premium niš tržišta koji se mi konkretno obraćamo. Ja lično verujem da u sklopu cele te nekog potencijalnog budućnosti Srbije, da taj deo generalno nagradi proizvodnja hrane, ali ne masovna proizvodnja hrane, nego specijalizovana proizvodnja hrane, da što Srbija je prirodan potencijal, može da bude jedan veliki exit i na makro nivou. A u tom smislu bi posavjetovao i bankare da možda promene svoju logiku poslovanja, da ne jure retail više, da ne jure po svaku cenu velike kupce, oni se toga neće, klijente, oni se toga svejedno neće odreći. Mislim da bi možda mogli jedan deo svog kapitala da usmere kroz na jednu bližu saradnju sa ovim. Sad, o modelima te saradnje treba diskutovati, ali možda bi trebalo razmisliti i o ulazku u equity ili nekim drugim paramodelima koje sasvim sigurno sagovornici iz bankarskog sektora znaju. Evo da dodam ovaj deo koji se odnosi na, da kažem, pitanje se odnosi na to koliko će nam vremena trebati za oporavak, kako sam shvatio, ali je pomenuto je pitanje koje se odnosi na investicioni ciklus, odnosno pokretanje novih projekata. Ovaj projekat Zelena maska je finansiran od strane Fonda za inovacionu delatnost i to u
sposobno realizovati u ovaj kratkom vremenskom periodu, ovaj bio rok 30 dana, i se pokazalo veoma dobro, pošto ste videli vjerojatno vest juče da je napravljen ovaj prvi srpski respirator, odnosno prototip, da je tim iz ove Šapca napravio dezinfekcioni tunel za koji je velika potražnja i u našoj zemlji, ali i u inostranstvu. Ostale projekte sad, da kažem, ne mogu da izdvojim, ali ta dva uz ovaj naš mislim da su da kažem, dovoljni da opravdaju odluku koja je doneta i novac koji je potrošen. Kada je pitanje novac koji smo mi uložili, mislim da ćemo na duže staze uspeti da ga, da kažem, vratimo i da ćemo uspeti da ostvarimo jedan stabilan biznis koji će generisati u ovom trenutku, su to praktično 4 radna mesta, a nadamo se da ako realizujemo ove projekte koji su okrenuti ka inostranstvu, da će to biti mnogo veći broj. Kada je pitanje neka naša istorija finansiranja od projekata do sada i kad su pitanje Fractal i CCS, imali smo jako dobru saradnju sa bankom, radimo samo sa jednom bankom već nekih 8-9 godina i za sve cikluse koji su bili kratkoročni, znači koji su trajali recimo 3 meseca ili pola godine, gde su nam bili potrebni krediti, da kažem, zadovoljni smo ovoj saradnjom koju smo imali. Ne vidim banku kao partnera za neki investicioni ciklus koji traje duže od pola godine, mislim na periodu od možda godinu dana ili recimo 2 godine. To je recimo razlog zašto je naša aplikacija Kočović koja je proglašena za jednu od top 8 start-upova u Evropi i bila je pobednik na brojnim takmičenjima i u Srbiji i u regionu. Naše je tu bilo opredeljenje da privučemo privatni novac, odnosno da dobijemo investiciju od privatnih investitora, od prevashodno naših košarkaša koji igraju u NBA ligi. Plan je bio da ove godine podignemo $1 milion investiciju do kraja godine. Kao što znate i pretpostavljate, već od toga apsolutno nije ostalo ništa. Mislim, ne zna se ni kad će se igrati lige, ni da li će igrači dobiti sve plate i tako dalje. Ono što bih sad, da se osvrne sad, da pogledamo napred za ovaj projekat koji je praktično živ, to je zelena maska, odnosno bio maska. U ovom trenutku smo fokusirani na to da novu masku, da novi model koji smo napravili promovišemo na najbolji način. Danas je bilo naše gostovanje na prvoj televiziji, zahvaljujući baš i Petru Kočoviću. Tu nam je plan da tu će nam trebati novac. Novac će nam trebati prevashodno za nastupe na inostranim tržištima, za finansiranje linije proizvodnje, pošto smo već u komunikaciji sa kupcima u Engleskoj, u Francuskoj, Italiji, Španiji i Nemačkoj. Pričamo o više milionskim ugovorima po pitanju količine maski koje treba da napravimo. Tako da ćemo, svakako bismo da kažem, razmotrimo dobro ponude banaka koje bi nas ispratile u tom ciklusu, ali kažem, on bi trajao od 6 meseci do sigurno godinu dana. Hvala, Nenade. Nadam se da su Branko, Greganović i Jovan prazljivo pratili ovo i moje prvo pitanje u stvari vama je kakva je situacija, vi ste ipak mnogo veći plus pare su kod vas, tako, kakva je situacija u srpskom bankarskom sektoru, kakva je konkretno kod vas i evo drugo pitanje odmah da postavim, da li vi očekujete promene u vašem biznisu zbog pada tržišta, odnosno negativnih kamata. To sa negativnim kamatama se u inostranstvu isto pojavio kao problem, pa evo, čisto da počnemo odatle za početak. Prvo bih molio Branka da sazna kakva je situacija i kako je njegov. Koji se jako često sada u razgovoru, a to je pre svega kreva ono što mene zanima uloga banaka u ovom procesu. I tu ipak mislim da moramo napraviti jedan korak nazad. Razmislimo šta je zapravo i na koji način funkcioniše banka. Stoga, ja moram čak i kažem nažalost,
proizlazi da banka jako teško može da pomogne da premosti situacije poput ove. Zato što su situacije tako nepredvidljive. Rezultat je toliko nepredvidljiv da ga praktično nije moguće finansirati dugo. Banka ne žele da fiksnim troškom koji je dug je fiksni trošak koji zavisi, mora se vratiti, bez obzira na to kakav je poslovni rezultat, ne želi ni dužnik, ni banka da finansira jako nepredvidljive situacije, jako nepredvidljive cash flow-ove dugo. Te situacije mogu da se finansiraju stabilno u osnovi samo vlasničkim kapitalom i nepovratnim sredstvima, nekom kombinacijom jednog i drugog. I mislim da je to prva, možda najvažnija polazna tačka u razmišljanju i promišljanju i na strani banaka i na strani privrede u ovom trenutku. Pošto ne želi ni privreda ni banke ne žele da ovaj ciklus završimo sa jako puno klijenata koji će na kraju imati problem sa otplaćivanjem dugova i onda sa posvećnim problemom celog bankarskog sistema. Petar tu može se ipak malo ispraviti to što si rekao, nemaju banke pare, banke imaju toliko para koliko ima para privrede. Kako god to u nekom trenutku izgleda drugačije, mi smo zaista mirovi, samo smo slika onoga što se dešava u privredi sa svim negativnim često stranama, pre svega naše kulture koji zaista moramo da ispraviti. Ne postoji dobar bankarski sistem u ekonomiji u kojoj je privreda u problemu i to ipak jeste na kraju fundamentalna posledica. Ne može banke da prežive banke ako ne preživi privreda. Tako da, prvo, zapravo htio da kažem, to je možda jedna od osnovnih poruka, jeste da treba biti jako oprezan u korišćenju duga kao instrumenta za premošćavanje prilika u postojećim uslovima. Još jednom, izvinite na ponavljanju, ali prilike su tako nepredvidljive. Tako je velika varijanta mogućih rezultata da to zaista ne želimo, niko ne bi trebao da želi da finansira dugo. To mora da se finansira nepovratnim sredstvima, zato država ima tako veliku ulogu u toj situaciji i naravno vlasničkim sredstvima, ulaskom investitora u vlasnički kapital. Zahvaljujem Branko, Ivane, pre svega hvala na pozivu. Ja bih se složio bi se sa Brankom u stvarno najvećem delu onoga što je rekao. Ono što je nažalost za nas ovo činjenica da ja sam dosta mlađi od Branka, ali ovo već duga kriza koju zajedno sa kolegama iz banke nekako moramo da preguramo. I ono što je bilo dobro da smo mi već imamo neko iskustvo iz nekog kriznog perioda 2008-2009. godine. Ali ja se slažem u potpunosti da smo od toga trebali da izvučemo neke poruke i ono što je nažalost činjenica da postoje šanse i postoje prilike koje smo u prethodnom periodu propustili. Negde je moderno vreme i razvoj privrede nadao nas je na to da ne razmišljamo možda na pravi način, možda o najboljim strukturama finansiranja i zadržavanja neke binosne strukture koja bi trebala da nas mirno provede kroz ovu krizu. Da kažem, nas pre svega mislim na privredu, a onda samo stanje privrede je nešto što se oslika kod nas. Ono što je situacija dobra, ako pogledamo bankarski sektor u Srbiji, ja bih rekao da po onim pokazateljima koje mi vidimo danas da je bankarski sektor vrlo stabilan i da to daje jednu dozu sigurnosti da što pre izađemo iz ovog nekog kriznog i nepredvidivog perioda možemo da dođemo u situaciju da donosimo odluke koje će nam biti lakše, koje će nam omogućiti da prevaziđemo krizu. Jer ono što je Branko rekao, danas mi imamo situaciju da postoji veliki broj nepoznatih prilikom odlučivanja o bilo kakvom stanju ili nekom novom zaduživanju, ali ono što je realna situacija da nakon krize, nakon oporavka i ono što mogu da kažem što je vrlo pozitivno, ja sam u kancelariji bukvalno, ja sam proveo u kancelariji celu ovu krizu, bukvalno mesec i po dana od 17. nakon 17. marta bio svaki dan u
stvar, ali dobra stvar da ljudi već razmišljaju o načinu kako da uđu u neke nove investicije i na koji način da obezbede svoje poslovanje do kraja godine. Ono što, nažalost, i Branko već rekao, pare nisu kod nas. I kao bankarski sektor ono što smo uradili jeste da mi imamo za jedan ozbiljni deo portfolija i fizičkih lica i privredne moratorijum 3 meseca. To znači da bankarski sektor upravo pokazuje još jednu svoju snagu, a to je da može da živi bez priliva, odnosno bez otplata, odnosno bez uticaja na njegovu likvidnost u nekom periodu 3 meseca, što je stresna situacija za ceo sistem. I mogu da kažem, ako pogledamo mere koje smo imali, mere države, ali i mere banaka, do sada najveći teret trenutne situacije jesu podnele sve banke u Srbiji. Koliko god se nama sviđa ili ne ta činjenica, ali negde 80-90% portfolija po svakoj banci ušlo u moratoriju. To znači da od marta do 1. jula nemamo otplate kredita i realno jeste da na taj način smo mi smanjili neki pritisak kod malih i srednjih preduzeća. Ugrubo, ako se ne varam, mislim da su stope otplata na mesnom nivou malih i srednjih preduzeća blizu nekih 300 miliona eura. To znači da na nivou tržišta vi imate oko 900 miliona eura koje su banke zadržale u likvidnost privrede ova 3 meseca. To nisu male pare. I ono što čemu pričamo jeste i neka dodatna motivacija kod sam program garantne šeme koje je pripremila država, to upravo jeste program održavanja likvidnosti privrede na period od bukvalno 3 godine. I to će omogućiti mnogima koji imaju krizu ili svima onima koje treba likvidnost, ali naravno ne likvidnost koja bi otišla u platne ili operativne troškove, nego upravo onima koji su kratkoročno pogođeni krizom. Mislim da ono što je Branko rekao jeste prava stvar, da nama vlasnički kapital i neka bespovratna sredstva u zavisnosti od same grane industrije, u zavisnosti od težine kojom je ta grana pogođena, jer čuli smo od samih privrednika da različite grane imaju različite posljedice od ove krize, jesu drugačiji možda individualni pristup svakoj industriji, a možda i svakom privredniku. Tako da verujem da ja sam, slušajući vas, ja moram da kažem da sam ja optimista u smislu kom pravcu ide naša privreda i sve manje verujem u neko novo normalno stanje. Verujem da će se privreda polako vratiti da normalizovati to vrlo brzo u nekih narednih mesec dana. Ako nema dodatnih, ajde se nadamo da će to brzo. Da, naravno, možete da počnete da postavljate pitanja preko Messengera, pa ću kasnije da se uključim. Idemo opet na Branka, znači pre same krize komercijalnu, NB banka je praktično inkritirala komercijalnu banku i sad samo da taj period objedinjenja neće biti kratak, trajeće možda i do kraja godine, ako ne i kasnije. Sad, kad posmatramo obe banke, naročito osvetlite vaš odnos prema finansiranju malih preduzeća, eventualno preduzetničkih radnji i kao najveći i najbolji deo toga ono što te radnje imaju u oblasti inovacije. Kako prepoznajete i do sada, kako ste prepoznali i kako ćete do sada prepoznati šta je to inovacija, a u bilo koje oblasti, ako imate neki dobar primer, slobodno iznesite, ovde smo da pokupimo ljubavno. Prvo, nije još uvijek nisam preuzeli komercijalnu banku. Komercijalna banka još uvijek posluje potom samostalno i to dok NLB ne dobije saglasnosti svih regulatora na svim tržištima u kojima posluje NLB i komercijalna banka. Tako da u trenutku je komercijalna banka još uvijek potom samostalna banka i negdje do kraja godine će tako to i da bude i on će ovdje trajati jedan period konsultacije koju pričamo, do kraja godine sigurno NLB neće imati kontrolu na poslovanje komercijalne banke. Ali to nije razlog da ne razmišljamo o tome što nas čeka i definitivno, kao što je to sada slučaj u NLB Beograd, male i srednje preduzeće, preduzetnici, agrogazdinstva, znači jako veliku ulogu sigurno u poslovnoj politici i strategiji udružene banke, udružene NLB komercijalne banke. Ja mislim,
lično da je to daleko najvažniji sektor u ekonomiji, to je sektor koji po pravilu zapošljava 5 ili više zaposlenih u ekonomiji, to je sektor koji je najzdraviji u smislu sistemskog rizika, u smislu kreativnosti, u smislu svega onoga što doprinosi ekonomiji i zato mislim da i zaslužuje pozornost banaka i mislim da će NLB, komercijalna banka, tu sigurno da sačuva taj svoj fokus koji sada drži na mala srednja preduzeća, preduzetničkih gazdinstva i u budućem. Velika preduzeća je potpuno druga igra. U prošlosti generalno bankarstvo su onako malo, kako hoćete, popularnija, ali je mislim da će u budućnosti morati velike preduzeća mnogo više da radi sa tržištem nego direktno sa bankama, a banke će morati više pozornosti posvetiti malim srednjim preduzećima i krajem krajeva na drugoj strani stanovništvu. Šta je bilo drugi deo pitanja? Znači, potprilike to je odgovor na deo pitanja je bilo kako gledate na finansiranje malih i srednjih preduzeća, možemo i tu i srednje da dodamo preduzetničke radnje, otprilike deo odgovora je da. Nego ako imate neki dobar primer za ova 3 meseca, nešto što je baš onako bio boom, što kažu, a to SMB i komercijalna banka su recimo to osjetila. Nije iznenađenje šta je bio boom od 3 meseca. To su pre svega dostave, malo prodaje, sve ono što nije na šta nije uticala zdravstvena ograničenja, odnosno ograničenja zdravstvenih mera. Tu isto u ovom periodu nije bilo puno kreditiranja. Stanovništvo je praktično potpuno palo. Tražnja na cash kreditima, na kreditima stanovništva je praktično nula u ovom periodu bila, a isto tako je praktično se bilo i na strani privrede, koja je isto stala i zbog toga što naravno je stalo njihovo poslovanje, ali i zbog toga što se od nekog trenutka očekivala i ta garantna šema koja sada ulazi u realizaciju, pa samim tim nisu klijenti bili zainteresovani za nove kredite, posebno u uslovima već pomenutog moratorijuma. Tako da, što se kreditne aktivnosti tiče u ovom periodu, nije praktično zapravo i nije bilo, je zapravo bilo puno potrebe za tom kreditnom aktivnošću u tom periodu. Tiče inovacije, to je bilo drugo pitanje. Opet, moram da podsjetim, onako tu se uči uvijek kad o tome pričam. Inovacije su uvijek povezane sa rizikom, a rizik ne trpi dug. Tako da, nažalost, banke nemaju kao institucije, nisu napravljene baš za finansiranje neke velike inovativnosti, start-upova, novih ideja, nisu kao institucije, nisu zato napravljene. Možda nam je lakše o tome razmišljati kao depozitari, kao vlasnici tekućih računa kod banaka. I to je isto jedan od razloga zašto je rizičnost u kojoj mogu da ulaze banke jako ograničena. Zato što moramo da čuvamo novac koji su na drugoj strani dužni opštoj javnosti i zadnjem građaninu ove zemlje. Tako da bilo koje izlaganje prevelikim rizicima na aktivnoj strani se direktno ugrožava situaciju sa depozitima i to je isto jedan od razloga zašto nažalost na aktivnoj strani ne možemo da ulazimo u rizične projekte i rizičnost je jako često povezana sa inovacijama. I zašto nažalost? Zato što u tom smislu je bankarstvo je dosta jedan ne preatraktivan posao. Znači depozit, kredit, depozit nisu komplikovani instrumenti, bez obzira na svoj značaj u ekonomiji. Investirati u inovacije, u start-upove bi vjerojatno bilo dosta zanimljivije, ali i ova uloga koja je pripisana generalno bankama i depoziti i kredite je dovoljno velika da kako predstavlja dovoljno velike procesne izazove, posebno u periodima poput ovog. Imamo pre nego što pređem na pitanje za Ivana samo
kratko pitanje, prvo dva za Branka, a onda jedno uvodno za Ivana. Miloš Marković, koji je jedan od panelista, da bi razjasnio sebi, pita dva pitanja. Da li ste listirani na Beogradskoj berzi? Evo, prvo Branko pa Ivan. Samo kratko da, ne, jesmo, nismo, od kada ili već šta imate tu da dodate? NLB grupa je listirana na Ljubljanskoj berzi, GDR-ovi su na Londonskoj berzi. Slična situacija kao kaj grupa listirana na Fractal francuske berze, a banka u Srbiji u 100% vlasništvu posljednjih strana. Ok, i za Branka nismo čuli da li je država suvlasnik ili da li je ostala suvlasnik Komercijalne banke. Država, slovenska država je ostala 25% vlasnik matične banke. Pitanje za Ivana, s obzirom da je ProKredit banka nešto malo drugčija banka u odnosu na sve ove ostale, znam da ste finansirali dosta malih projekata na inovativan način i otprilike je inovacija i osnovna ideja vodilja u ProKredit banci. Koji su projekti u prethodnih par godina dali najbolje rezultate, odnosno možda bolje da kažemo kao industrijske grane? I kako ćete da nastavite sa finansiranjem projekata? Kako vi to praktično inovativno radite? Pa evo ovako, ja ću probati da pre svega za oni koji nisu upoznati sa ProKredit bankom napravim mali uvod i mislim da će to dosta nastaviti na neku dalju diskusiju. Mi trenutno imamo negde oko 830 miliona eura plasiranih kredita u Srbiji. I 95% tih kredita su plasirani upravo malim i srednjim preduzećima. Neka osnovna pravila ProKredita da mi ne poslujemo sa velikim preduzećima, naravno tu su nađe neki izuzetak, ali to su uglavnom srednja preduzeća koja su prerasla u zadnjih 10-15 godina i uglavnom su i 100% su u privatnom vlasništvu. Ne radimo nikakve poslove sa državom i do sada se nismo upustili u finansiranje stanovništva, jer nama, već smo čuli značaj malih i srednjih preduzeća za privredu i utjecaj na ekonomiju i sve više vidimo njihov, da kažemo, čak i u ovakvim kriznim situacijama vidimo njihovu borbu da se izbore za neke lokalne, pre svega lokalna tržišta i unaprede tržišta na kojima posluju. To je nama život za celo poslovanje i ceo biznis model ProKredita, ne samo u Srbiji, nego na nivou grupe se vrti oko malih i srednjih preduzeća i sa ponosom mogu da kažem da 90 do 95% našeg poslovanja je upravo usmeren na male i srednje preduzeća. Ono što mi sami smo krenuli kroz jedan proces inovacije koji mogu da kažem već 5 godina. Jedan drug proces inovacije koji je dosta promenio biznis model same banke i koji je pokušao da digitalizaciju stavi ponovo negde u fokus poslovanja i na taj način obezbedi i modernizuje bankarsko poslovanje. Zato ja kažem da je u periodu ove krize naši klijenti uglavnom nisu čekali u redovima, sve u nekim izuzetcima, pogotovo kada su Novi Covid računi, ovi najnoviji koji su otvoreni u zadnjih 50 dana, ali naši klijenti su imali dostup svim finansijskim uslugama koji su im trebali 27 u zadnjih meseci i po dana na sve moguće načine i na taj način realno mi smo bili dostupni sve vreme našim klijentima. To je pretrebalo drugačiji vid komunikacije i drugačiju negu naših klijenata, ja bih rekao, u ovo vreme. Ono što smo mi prepoznali negde kao, da kažemo, još 2016. jeste da ako mi kao privreda, ako mi kao Srbija želimo da idemo napred, mi moramo da motivišemo naše privrednike da investiraju u inovaciju, u razvoj svog poslovanja. Jer samo tržište Srbije, sad pričamo, danas je i tržište Beograda za neke firme dosta veliko. Ali kroz period razvoja 5-6 godina uglavnom tržište Srbije jeste nešto što ograničava brži rast tih kompanija. Tako da 2016. smo prepoznali potrebu da pokušamo da doprinesemo bržoj modernizaciji i inovaciji srpske privrede. Mi smo potpisali ugovor sa Evropskim investicijskim fondom 2017. godine za Nikolin garantnu šemu, slična šema koju sada nudi vlada, ali garantovano od strane Evropskog investicijskog fonda i upravo gađa onu tačku koju je Branko malo pričao, a to je smanjenje rizika koje banke preuzimaju na sebe. Upravo Evropski investicijski fond garantuje za
jedan deo plasmana koji smo mi dali sa Srbije. Od 2016. do danas mi smo negde plasirali blizu 200-250 miliona eura za različite inovativne ideje. Moram da ovde se ogledam jednu stvar, tu je bilo stvarno malo start-upova, uglavnom se zasnivalo na inovacije postojećih biznisa, razvoja novih delatnosti postojećih biznisa, ali nije bilo pravi onih start-upova, nekih novih IT ideja koji kreću iz garaže bez ničega, bez poslovanja, već pričamo o nekim kompanijama koje već imaju neku službu ili malim i srednjim preduzećima, kažem, neki minimalni industri je bio 30.000 eura pa do 7 miliona eura, se kretao taj rang kreditiranja, ali sredstva bila upravo usmerena da u Srbiju donesemo novu tehnologiju. Ja sam stvarno ponosan na ono što smo mi uradili za ovih par godina, obzirom da smo uspeli da pronađemo klijente koji su investirali preko 250 miliona eura u proteklih 4 godina. Šta to znači? To znači da su oni ili investirali u uvođenje novog proizvoda, ili investirali u modernizaciju svojih proizvodnih linija, ili investirali u optimizaciju svojih operativnih troškova, ili investirali u različite, nove kanale prodaje, osvajanje nekih novih tržišta i tako dalje, ali su morali da imaju određenu situaciju. Ja o inovacija ne bih dužio, mi smo tu koristili Oslo manual za inovacije koje koristi Evropska komisija i Evropska unija, kako bi negdje bili na sigurnoj strani da ono što stvarno finansiramo jeste neka inovacija. Ta inovacija se gleda sa stanovišta preduzeća, ali verujte da je tu stvarno bilo kreativnih ideja. Od načina na koji se procesuiraju otpadne vode do načina kako uvijek nove proizvode, optimizacija proizvodi itd. Kad bi imali više vremena, možda se za treći put spremili sa nekom prezentacijom najinovativnijih ideja koje smo imali u Srbiji, kojima stvarno možete da se divite. I vidite da mi danas na panelu imamo ideje koje su se rodile u mesec dana, to je pravljenje zaštitne maske koja je bila realno, koja je nedostajala na tržištu. Mi imamo kompanije koje su u ovo vreme svoje proizvodne kapacitete preradile u smislu proizvodne zaštitne opreme za medicinare. Imamo kompanije koje su svoje pogone prilagodile za neki drugi način proizvodnje i na taj način inovirali svoj proces. Mislim da neka teška vremena otvaraju šanse za neke nove biznise. Imamo ono što jeste ovo za neke će ovo biti stvarno teška godina, za neke jeste bila prilika za brži eksplozivni raski razvoj. Ono što je naš zadatak kao bankara, Branko to lepo rekao, jeste da mi moramo da svedemo rizik na koji se banke izložena najmanje mogućih trenutka kako bi zaštitili depoziti naših građana. Mi smo to dokazali, jer tradicionalno zadnjih 10 godina imamo najbolju stopu kredita u kašnjenju i na taj način demonstriramo svoju odgovornost upravo prema našim štedišama. Trenutno kao banke u Srbiji, ja mislim da ne postoji zakonska regulativa u finansiranju kroz equity, odnosno kroz vlasništvo malih i srednjih preduzeća. I mi trenutno se bavimo onim najdosadnijim, bankarskim poslovima, to je prikupljanje depozita i davanje kredita, koliko god da neko zamišlja da mi bi voleli da radimo i drugačije stvari, ali upravo mislim da je čar u tome. Čar u ovom poslu koji mi radimo jeste na jedan odgovoran način ponašati se prema celoj privredi i na odgovoran način pokušati da obezbedite sredstva da ta privreda normalno funkcioniše. Nažalost, ja mislim da na sreću, mislim da neke međunarodne finansijske institucije mogu da uđu u investiranje kroz vlasništvo i na taj način i postoje već praksa u Srbiji da su međunarodne finansijske institucije pomagale razvoj malih i srednjih preduzeća ili kroz vlasništvo ili kroz određene grante. Sad, da li postoji procena firmi, klijenata, banke koji su već u defaultu idu ka stečaju ili likvidaciji? Mi smo radili procenu našeg portfolija po visini rizika da uđu u default. I to je, da kažem, mi imamo neke preliminarne rezultate koji su bili zaključno sa aprilom. Ono što mi radimo, ja mogu da imamo i neke, očekujemo da vežbu polovimo i maja i juna, ali radimo na bazi očekivanja naših privrednika u kontekstu zdravstva, razvije
sada, iz ove perspektive, ja sam već rekao da sam optimista, s druge strane, ja sam zadužen za razvoj biznisa tog minutu, pa je taj negde povezanost biznisa i optimizma, valjda isto ima svoju neku spremu, verujem da ćemo mi zadržati stopu defaulta na kojoj trenutno stojimo i da jednostavno ono što očekujemo jeste možda da ćemo morati konkretnim merama, ne države, nego konkretnim merama banki da restrukturimo jedan deo portfolija koji u ovom slučaju ne bi ušao u default, ali bi ušao u neku underperformance, odnosno nešto što ponovo nosi povećani rizik, ali postoji šansa preživljavanja. I očekujem da jedan deo portfolija možemo da izračimo kroz dodatna restrukturiranja, kroz produžavanje moratorijama. Mi smo za sektore koje smo prepoznali kao visoko rizične, a vi ste ih već sami prepoznali, glavno smo pričao o horeka biznisu, možda privatnim školama, privatnim vrtićima i nekima koji bukvalno danas nemaju više prihode, razmišljali da već preduzeli mere za produženje moratorijama. Jer možda sami da zamislite, hoteli u Srbiji se neće oporaviti u maju, neće se oporaviti ni sredinom juna, verujemo da će hoteli tek negde početi da rade nekim smanjenim kapacitetom početkom jula. To znači da oni imaju skoro pola godine izgubljenih prihoda. S druge strane, ne očekujemo ni da imaju na nivo kongresnog turizma koji smo imali do početka marta. Tako da za neke najugroženije privredne grane smo mi već spremili paket mera koji bi trebao da im olakša neki naredni period. Naravno da banke ne mogu da same se izbore sa ovom krizom, ali verujemo da možemo da damo doprinos takve mere. Možda samo ja, Ljubiša, Jovanović, tako. Pa samo ja da dodam da druga strana ovoga što pričamo o bankama i zaista otičemo i znamo svoju odgovornost u ovoj situaciji. Tu smo zapravo na istoj strani kao privreda. Ono što je sam iz razgovora koji sam vodio sa privrednicima u zadnjih 2-3 meseca izuzetno važno jeste da se u privredi, kako god je to zaista strašno teško, smanji obim poslovanja na ono što omogućavaju platni sposobni kupci. Što će preduzeća uspeti imati snage i hrabrosti da smanje obim svog poslovanja na nivo koji omogućavaju platni sposobni kupci, to će bankarski sistem biti u boljoj situaciji da podrži finansiranjem privredu u tom prelaznom periodu i to ćemo biti svi zajedno jači u trenutku kada krenemo zaista ozbiljno da izlazimo iz te situacije. Ono što ne želi ni privreda ni banke jeste da se mi sada sa najboljim voljom, sa najboljim željom nađemo u situaciju u kojoj ćemo da finansiramo tražnju i potraživanje od klijenata koji neće moći kasnije da se naplate i da onda na izlasku iz te situacije moramo svi zajedno da se bavimo problemom sa platnom sposobnošću privrede, a ne kako da što pre vratimo ekonomiju zajedno na neke predkrizne nivoe. Tako da, opet, Miro Rimić, tako srpske reči, onoga što banke moraju da urade na svojoj strani, da daje zaista finansiranje u svakom situaciju u kojoj to zaista jeste moguće i potrebno, čak malo i van od nekih kriterijuma iz predkriznog perioda, toliko isto važno da se u privredi sa nekom cash flow kulturom pusti zaista obim poslovanja na nivo platno sposobnih kupaca i da tu zajedno ostanemo dok je situacija neke predkrizne vode. A što se tiče vlasništva banaka, tu je bilo već sve rečeno. Ne mogu banke zaista u postojećoj situaciji sa postojećim poslovnim modelom i inovativnom banke ne mogu da ulaze u vlasničke udele. Opet se vraćamo na osnovnu činjenicu da je investicije u vlasničke udele nose sa sobom rizik koji nije dozvoljen u velikom nekom obimu ako želimo. Kada sam pripremao ovaj skup, dosta sam se oslonio na komunikaciju sa Milošem Markovićem. Nadam se
da je Miloš Vuković pristigao i evo sada polako idemo da vidimo kakav je ambijent u Severnoj Americi. Znači, pitanje Miloš Vuković, da li si tu? Jesam, ovdje sam. Ja me čujem tu. Dobro, to je ja čujemo svi dobro. Znači, od nove godine u Sjedinjenim Američkim Državama i Severnoj Americi došlo je do eksplozije rasta vrednosti tehnoloških kompanija. Ako sam ja dobro to ukačio, kakva je situacija trenutno, koje kompanije van ovih beleže najveći rast u oblasti IKT-a i ne IKT-a i šta bi nam vi preneli ovak dvojica kao ambijent sa severnoameričkog kontinenta i sa Berlina. Evo, prvo Miloš Vuković, pošto ima dva Miloša, pa onda Miloš Marković. Hvala, hvala što ste me pozvali. Pa upravo ste i dalje su tehnološke kompanije ovde beleže najveći rast i to sad postaje zabrinjavajuće kad se pogledaju pokazatelji kao što je price earning ratio i tako dalje. To je otišlo preko 30, podsjećena smo na .com bubble, mada sad ove kompanije beleže profite za razliku od pre 20 godina kada uopšte nisu ni imale profita. Međutim, to je sada skoncentrisan rast, pre svega da su postali monopolisti i nemaju pravu konkurenciju, tako da njih uopšte ne pogađa ovo što se dešava i u stvari dobijaju veći broj klijenata, jer većina ljudi sada se preveca na online biznise i tako dalje. A uz tehnološke kompanije tu su biotehnologiji, takođe, znači sada healthcare, pošto se dosta radi na istraživanju za da se nađe vakcina i tako dalje, tako da te kompanije dobijaju funding i tu se i dalje investira u njih. Naravno, na dnu lestvice su energetske kompanije, znači sve što ima veze sa turizmom, sa putovanjima, aviokompanije i tako dalje. Znači imamo jedan veliki gap, dok je pre recimo svega nekoliko meseci svi sektori su išli gore, manje više bilo je teško izdiferencirati i sada se jasno vidi razlika između onih koji rastu i onih koji su pozadnji, tako da dolazi do izražaja onaj aktivni portfolio management, nije više samo pasivno indeksiranje u popularno, već i može dosta se donese vrednosti kroz aktivni portfolio. Miloše, hoćeš ti nešto dodaš? Dobar dan, evo ja dok nađem moj mikrofon. Da, potpuno se slažem sa ovome što je Miloš objasnio. Dobro bi ovako nešto da se nadoveže malo na ovu diskusiju, pošto sam ja više u investu, mislim, pratim jedan portfolio i prilično pratim berzu što se tu dešava i aktivno menadžer mali portfolio koji imam. Banke, kada su bankari prisutni, banke su i finansijske institucije su jedan od sektora koji, na primjer, stock market trenutno ne preferira. Smatraju se organizacijama koje se tek suočavaju sa čišćenjem svojih portfolija. Prvi udar je bio sad ovaj kvartalni report koji je došao sa prvim kvartalom i baš juče sam, na primjer, imao jedan conference call i jedan od velikih investora u Wall Streetu kaže da na primjer, Citibank je stavio rating sell zato što smatra da oni nemaju kao management dovoljno hrabrosti da clear up portfolio, da čekaju sledeći kvartal koji će biti još, da kažem, lošiji. Tako da banke, to čak važi za kanadske banke, moram da kažem pred Milošem, ali one nisu neki target za investiranje u ovom trenutku, se smatra da je relativno kao biznis.
je jedna od kanadskih firmi koja je osnovna pre 4-5 godina. I ona je danas, na primjer, po svom kapitalu veća nego najveća kanadska banka. Znači, za nepunih nekoliko godina. Ne govorimo o Amazonu ili Microsoftu ili Apple. Znači, banke i uopšte finansijske institucije nisu target za investiranje. Čas nasuprot su na hold. Sell. To naravno ne znači možda za Goldman Sachs, koji ima vrlo razvijen način prikupljanja profita, odnosno razvijena delatnost, tako da naravno ima investment banking koji je vrlo aktivan. I tako da znači ne važe za sve institucije. Ono što mislim vidljivo je da banke se prilično mnogo diversifikuju i okreću ka investiranju. To važe naravno za Goldman Sachs i za JP Morgan. I tu naravno sad očigledno postoji dva puta. Koliko ja vidim što se investment sveta tiče, nema dileme da je sa negativnim kamatama koje će da očigledno se pojave uskoro. Jutro se bila velika diskusija između Trumpa i Federal Reserve oko toga je li je Bela kuća za to da se u suštini ide ka negativnim kamatnim stopama, što direktno znači manja profitabilnost, odnosno ne manja, nego negativna profitabilnost komercijalnih banaka i svog tradicionalnog bankarskog biznisa. I svičovanje znači ka kompanijama, odnosno kreatorima nove vrednosti. To je, mislim, ovako nekako što je direktno vezano sa ovim o čemu smo mi pričali. A ono što bi ja imao da pitam i što meni mislim nikako, meni to nekako izgleda put da se sledi u Srbiji, je formiranje investment fonda, znači formiranje investicionih fondova. Znači, ne vidim razloga da bilo koja banka tu koja postoje kao svaki drugi subjekat, znači vi kada kažete da vi upravljate depozitima građana i tako dalje, da, naravno, vi upravljate i naša je dužnost da upravljate na profitabilan način. To ne znači da vi eliminišete svaki rizik. To naravno ne znači da sutra dajete depozite po negativnim kamatnim stopama. A ako morate da ih dajete tako šta drugo da radite, onda mislim da ne znam šta vam je budućnost. Znači morali bi malo da razmislite možda o kakve su promene sleda u bankarskom sistemu. Pretpostavljam tu ima naravno jedna zakonskih regulativa i tako dalje koje su prerešeno razno starama. Ali mislim to menadžment banke ne oslobađa da kažem neke odgovornosti da se bavi budućnošću. Ja ne mislim, sviđa mi se ovo kako Ivan govori, sviđa mi se taj pristup, sviđa mi se ta veza koju oni imaju sa investicionim fondovima u Evropi. Mislim da bi to trebalo mnogo više iskoristiti i pokušati da se uspostavi kontakt sa privatnim investicionim fondovima, sa ETFs i tako dalje, ali opet ne bi mogo da se složim da će se vreme vratiti, da će se stvari stabilizovati i vratiti kao što su bile pre. To mislim da je iluzorno. Vidim kakve se stvari ovde dešavaju, znači to je potpuno jedan post-Covid, mislim, jedna nova biznis organizacija koji se svi prilagođavaju vrlo brzo i mogu da vam kažem da to određuje budućnost. Mislim, samo da, mislim, paradoksalno da vam kažem jedan podatak kako je u martu mesecu, znači pad marketa bio oko 34%, da bi danas, znači posle 5 nedelja, to niko ne piše naravno, Nasdaq dostigao level koji je najveći od poslednjih 20 godina. Znači to niko ne kaže. Znači, kada ne čujete informacije o stock marketu, znači da kompanije rastu. Znači trenutno je
koji se smatrao nekada high risk investmentom je sada maltene ono recession free. Znači, nove tehnologije postaju recession free. I sada je pitanje, znači, šta je to rizik? Da li je rizik ulagati u fabriku deterdženta ili je rizik ulagati, mislim, takve stvari. Znači, promenio se, mnoge stvari su se promenile. Ja na neki način nisam pobornik ideje da se stvari zamrznu i da se tako čeka i da se prolongira rešenje i da se, ja sam pre za proaktivan pristup i mislim to je ovako nekako na ovom kontinentu vrlo prisutno. Mislim, nema čekanja. I ja kada upoređujem, na primjer, Evropsku uniju i kako oni rade i odnosu na Severnu Ameriku, znači Severna Amerika je daleko brža i sve što oni urade dolaze u Evropsku uniju sa manjim zakašnjenjem. Tako da mislim da bi u Srbiji trebalo pokušati da se napravi po jedan investment fund sa državom, sa bankom, bez banke, bez države, koji bi na neki način počeo da radi investiranje kako se to radi na zapadu. Da li to treba da bude sa Beogradskom berzom? Naravno da bi bilo najjednostavnije napraviti jedan investment fund u kome bi se uključili kogod želi, znači banke isto mogu da budu osnivači investment fonda i da jednostavno se pojavi takav jedan fond da se listuje na Beogradskoj berzi da polako počne da radi. U ovom smislu kako je Ljubiša objašnjava, znači da prati. I ja nisam, ovde isto jedna od stvari, znači start-up kompanije. To je, mislim, malo romantičarski postavljeno kod nas u Srbiji, mislim se, eto, start-up kompanije, tu sve u Americi. Nije to baš tako, ovde, mislim, vrlo su investment fondovi, mislim, teško su odlučili da investiraju u start-up kompanije. To su u suštini već kompanije koje imaju neku istoriju poslovanja i je teško da su to start-up kompanije iz garaže. Tako da mislim ovo što ja mislim na što se treba fokusirati u Srbiji, to su kompanije koje imaju biznes koji postoje 3, 4, 5 godina, koji imaju neke rezultate, koji imaju background, koji znači nisu start-up kompanije. I ja mislim da je to pravi fokus u Srbiji i da se ka tome treba skoncentrisati. Tako da eto, to je moje, mislim, ovako kratko mišljenje. Mislim da Beogradska berza plus investment fund u Srbiji bi mogao da napravi jednu kvalitativnu promenu koja bi u suštini na krajnjem slučaju omogućila tim svim štedišama i kažem komitentima vaših banaka da sutra budu znači da ljudi normalno ulažu u equity, u stock marketu, share su kompanije, u share su privredi. Znači to je pravac stvar, nije stvar u tom da držati depozit ili negativni kamatni stop. To je stvar budućnosti. Tako da to je moj pristup. Možda sam pogrešan, možda je to malo agresivno, ali ja mislim da je pitanje za Branka i Ivana, a sad plus imamo pitanja i da kažem ostali. Pa evo prvo da vidimo komentare na ovo što su dva Miloša rekla, da vidimo kako sad vi vidite to što njih dvojica vide, da se tako izrazi. Pa, mislim, ja ne mogu da se ne slušim s onim što je Miloš rekao, ali tu treba dosta rada i to nažalost ne zavisi od mene i od Branka. Mi kao menadžment banaka, sve banke koje postoje u Srbiji, mi moramo da postavimo način koji je dozvoljen u Srbiji. Sad, postoje različite efekti za rizikom. Ja mislim da mi kao banke, ima tu prostor za još napređenje, nemojte da me pogrešno razumete, ali ja mislim da mi kao banke radimo dobar posao da finansiramo upravo ono što ste vi rekli. Kompanije koje rade 4-5 godina, namirišemo projekte. Jedno od pitanja je bilo da li više volimo stare ili mlađe preduzetnike, da li više finansiramo neke koji imaju iskustva ili neke u onom paketu koji smo razgledali. Ali ja moram da kažem, mi na sreću u Srbiji, ja verujem da danas nema više diskriminacije, mi finansiramo
mnogo lepih ideja bez kapitala, bez razrade, bez takve stvari. To su projekti koji imaju nose veći rizik i to je možda posao za neke investitore koji vole malo više rizika, koji vole da uđu u shares, koji vole da uđu u equity, koji vole da uđu u subordinated debt, koji imaju načina da upravljaju, imaju veći prinos na svoje ulaganja, za razliku od banaka, i žele da na taj način prepoznaju neki rizik. Mislim da je istina negde na pola puta, ali da podržavam ideju razvoja Beogradske berze, alternativnih načina investiranja, emitovanja obveznica na tržištu, koji bi probudilo možda dodatno dugoročno finansiranje malih i srednjih kompanija i, da kažemo, obezbedilo stabilnije finansiranje na duži rok, tu ideju podržavam. I mogu da kažem da ono što jeste naš posao, jeste da pre svega, o čemu se priča najviše, da pogotovo ovakvim kritičnim vremenima, da štitimo depozite, smanjimo mogući rizik, ali na isti način utičemo najpozitivnije moguće da privreda preživi ovu krizu koja jeste ozbiljna. Ja bih, ono što ja vidim danas, ne kažem da neće biti promena u budućnosti, ne kažem da one neće biti brze. Kao banka smo imali period, ja bih samo možda podsjetio, mi smo 2008. imali 2200 zaposlenih i danas banka ima 350 zaposlenih. Ta promena za zadnjih 13 godina nije bila samo jednostavno smanjenjem broja ljudi, nego je pratila ogromna reorganizacija celokupnog biznis modela, u celokupnu modernizaciju i digitalizaciju promene internih procesa, unapređenja i svega, i mogu da kažem da smo, bar po mom mišljenju, možda, a Petar ti znaš, mi smo učestvovali na mnogim konferencijama gde smo pričali o implementaciji najmodernijih tehničkih rešenja. Mislim da negde smo rame uz rame sa najmodernijim kompanijama na svetu. Ono sa čime možemo da radimo, ja mislim da veliki za domaćin razvoj za Srbiju jeste da ono što smo razvili mi kao bankarski sektor, mi kao kompanije koje posluju u Srbiji, ne samo banke, jeste implementacija rešenja. Nemojte da zaboravite da implementacija mobile bankinga, danas mobile banking otvorite bez odlaska u banku, a penetracija mobile bankinga je poražavajuća ispod 20%. Ne zaboravimo to. Penetracija e-bankinga, koji bi trebalo da bude još lakše od mobile bankinga, o mobile walletima ne želim da pričam, o e-commerce-u i e-commerce raste, ali dalje na nivou koji nije razvijen. Evo, ja sam iskoristio priliku da pogledam čak i sajt Gradskog domaćina, koji izgleda stvarno odlično, nema e-commerce. Mi danas moramo da se trudimo kao banke da obezbedimo e-commerce na našim klijente i alternativne metode plaćanja, ali naši klijenti moraju da budu brži ne u implementiranju, nego u promovisanju tih ideja njihovim potrošačima. Jer mi dalje nismo radili svoj domaći zadatak. Nije Evropa došla na taj nivo na koji treba da bude, ja se slažem u potpuno. Ali postoji dosta pokreta da se sama bankarsko poslovanje modernizuje, ali ja bih sada stvarno želeo da banke kao sisteme ne izložimo dodatnom riziku. Ja mislim da postoji način za alternativne, postoje kompanije, postoje fondovi koji bi, postoje načini da se osnovi fondovi i da oni pokušaju da omoguće možda neke rizične kompanije sa dobrim idejama, finansiranje, ulazak kroz kapital i tako dalje, ali mislim da za nas je to trenutno out of the scope. Ono što bih ja rekao jeste da sam ja veliki pregovor kako se ne razmišljaju, znači fondovskog se ne razmišljaju, mogućnosti da stanovništvo i privreda, da pre svega stanovništvo ulaže neposredno u finansijska tržišta preko tih kolektivnih oblika investiranja poput fondova. I ja sam zato veliki zagovornik drugog stuba penzijskog osiguranja u ekonomijama poput Srpske. Moram da kažem da nemam puno zagovornika, kamoli ljudi koji se slažu obično. Čak i stručni deo javnosti je protiv drugog stuba, a drugi stub penzijskog osiguranja, stup za kome novac štednje upravljaju privatne asset management kompanije, a stanovništvo je obavezno da štedi. Mislim je jedini način zapravo za ekonomiju poput ovog da obezbedi dugoročno finansiranje i investiranje
ekonomije je osuđeno na to da zavise što se finansiranja tiče praktično isključivo od banaka, samim tim od duga, sve ostalo što je onda vezano na to. Pa velika je to tema i to isto bi mogla bude tema nekog od webinara. Ja sam, kažem još jednom, veliki zagovornik drugog stuba finansiranja, mislim da bi doneo jako puno dobro u Srbiji, ali u ovom trenutku je ta diskusija jako u drugom planu. Drugo pitanje jeste pitanje banaka, generalno banaka. Mislim, naš poslovni model, takozvani incumbent postojećih banaka, je zombi model. Naš poslovni model jednostavno ne može da preživi na staroj tehnologiji i u ekspoziturama sa blagajnama. Taj poslovni model je već zapravo zombi model, već je mrtav, samo još uvek imamo neku inerciju i kapacitet da preživimo još ne znam koliko godina. Jedina budućnost jeste fintech bankarski poslovni model i fintech bankarski poslovni model je pre svega ima kapacitet da komunicira sa klijentima u onom prostoru u koji su se klijenti selili, a to je virtualni digitalni prostor. Stari poslovni model jednostavno nema kapacitet da dođe do klijenata, a drugo, još i bar toliko važno, ekonomika fintech poslovnog modela je neuporediva sa ekonomikom postojećih banaka. Ne znam, postoje studije, troškovi opsluživanja klijenata u starom bankarskom modelu su negde 15 do 20 puta veći od troškova u tehnološko razvijenom fintech poslovnom modelu. Tako da banke smo u ovom trenutku pod, kažem, dva velika pritiska, nisu samo COVID, nego je taj COVID još više gurno na svetlo činjenicu da jako puno banaka zaostaje u tehnološkom razvoju, a da je taj tehnološki razvoj zapravo ključni preduslov bilo kakve ne samo konkurentnosti, preživljavanja postojećih poslovnog modela i institucija banaka koji još uvijek zavise. Branko, bližimo se kraju, pa ja predlažem ovako, da Nenad i Ljubiša postave po jedno pitanje samo Ivanu ili samo Branku. Znači jedno pitanje jednom od njih i to da pokušamo da damo i kratke odgovore, imamo još par minuta i da damo posle mogućnost da neko iz publike eventualno pita kratko, a vi se potrudite isto da budu kratki odgovori. A inače, Branko, organizovat ćemo na dvojicu u kontekstu da organizujemo još neki drugi okrugli sto, ali ovo je treći iz te prve serije. Imali smo mi još dva predavanja, jedno je bilo Miloševo, drugo moje, pa ćemo sad moći da idemo dalje u razmišljanjima. Mi smo ovo radili pre mesec i pre 2 meseca, tako da se stvari polako menjaju. Ajmo Ljubiša, pitanje za... Da, Petar, ja bih samo umjesto pitanja da dam kratak komentar. Mislim, zaista nema šta da pitam, mislim čak i da je diskusija otišla malo van glavne teme. Slušali smo o bankarskom poslovanju, a malo smo pogubili ovu nit o modelima finansiranja. Mislim, ja moram da kažem da oba predstavnika banaka govore sa pozicije banaka i vrlo korektno, tačno i u suštini brane svoju poziciju. Ja sam očekivao zaista malo više hrabrosti i opet sam po ko zna koji put u svojoj praksi suočen sa saznanjem da banke ipak vode računa na konzervativan način i teško izlaze, odnosno u odnosu na ovu situaciju i teško izlaze iz te prakse. Zaista sam mislio da će ova situacija, kako je Ivan iz Prokredite i rekao, koliko god paradoksalno slučajno, možda ohrabriti i izvršiti jednu prirodnu selekciju. Pa ja sam u tom smislu očekivao da će i banke promeniti taj svoj model. Mislim, komentar uz dužno poštovanje Branka da mi kao privrednici treba da praktično limitiramo svoje poslovanje na jednu kontrolisanu poziciju je, kako kažem, iz pozicije nekoga ko nema tu vrstu poslovne aktivnosti jako tačno, a ne o temu. Što ja sad ne mogu u trenutku kad 60% marketa nestalo da razmišljam na način da omećem svoje poslovanje na samo platežno poslovnu klijentelu. Za to nemam sopstveno kapitala
tako vrlo dobru situaciju 2006-2010. koja je u sredini, da kažem, bila obojena finansijskom krizom, kad sam vodio najveću agroinvesticiju u jugozapadnoj Evropi i kada sam se zaduživao na short term po 22 do 25% godišnju kamatu. I to sve plaćao. Tako da, pozivanje na agrar i verovanje u agrobiznis i male i srednje preduzeće ja pozdravljam više nego bilo ko. Međutim, ne vidim da su banke zaista i u praksi za sada iz ovoga što sam čuo malo pre spremne da to podrže na drugačiji način. U svakom slučaju mislim da ova poruka koju smo dobili iz Kanade o privatnim fondovima, to je ohrabrujuće, ne kao nova ideja, ta ideja je stara i ja sam također, ali opet priželjkujemo takav model kao nov, zato što banke nisu stanju da promene svoj način i svoj scope, koji je vrlo konzervativan i vrlo prepoznat. Hvala. Ja bih iskoristio priliku, ako nemate ništa protiv, ali ja bih samo par brojeva da probam da demantujem malo. Mi, Petar Kočović period, smo rasli nekih 30 miliona kao banka, isključivo na malim i srednjim preduzećima. Teo bankarski segment u biznisu, u kreditiranju privrede rastu nekih 180 miliona, ako nisam pogrešio. To znači da 30% rasta celokupne privrede došlo u zadnje 3 mjeseca od tog kredita. Ja moram da kažem da i u aprilu, i u maju, i u junu mi nastavljamo kontinuiranu podršku malim i srednjim preduzećima i poljoprivredi i preduzetnicima. Moram da zadržim zadršku da aktivnost nije na nivou najnormalnijih meseca, jer možete da zamislite da mi organizacija jednog sistema kao što je banka zahtevala da jedan deo stafa ode kući, da se organizujemo na drugi način, da modernizujemo preko noći kako da potpisujemo odluke o kreditnim komitetima i kako da držimo kreditne komitete i biznis komitete kako bi odobravali te kredite. Masa nas je ovde sedela i probijala politički čas sa dozvolama naravno, ali se trudila da im ja pritom stavljam iz ugla tog kredita. Ne smanjimo podršku privredi u najbližim mesecima sa kojima se privreda suočila u zadnjih par godina. Projekcije za uvek imamo scenarija, neka koje su realistične, neka koje su možda malo pesimistične i neka koje su base scenarija za kraj 2020. godine. Ja iz tog razloga kažem, ja ne očekujem neku novu realnost u Srbiji, očekujem da biznis možda bude malo sporiji, ali da nastavimo sa podrškom koju smo dali sad i kao banka, ali očekujem i da privreda stane na noge već u ovim mesecima. Nama treba vaša privredna aktivnost da bi mi mogli da predvidimo neke trendove do kraja godine. Mi danas, jer smo neke investicije razmišljali da li hoćemo da ponovo uđemo u proces finansiranja, ali nemojte da zaboravite da lako je za nas bankare kažu da mi damo kišovraka i stručno vreme i uzmemo da padne kiša. Ne, upravo mislim suprotno. Mi u ova 3 meseca, sada ću uzimo neki veći mesec, da smo aktivna podrška privredi Srbije, malim i srednjim preduzećima i onima koji su u privatnom vlasništvu. Pitam za to kredit, a verujem i da takva situacija u jednom osnovnom delu bankarskog sektora. Nama je ceo biznis mala i srednja privreda. Nemamo luksus da odemo u finansiranje retaila, ne da nemamo luksus, nego nećemo da idemo u finansiranje retaila jer je naš biznis model mala i srednja preduzeća. Nemamo velika preduzeća, ne finansiramo državu, nismo finansirali opštine i mi smo neko ko je glavni partner privredi da prelazi ovaj period. Da li je to nivo pre krize, da li očekujemo da se vrati na nivo pre krize, pa mi željkujemo da već od juna krenemo u neki mod operacije koji se vraća pre krize period, znači vraćamo se neki januar, februar. Ja moram da kažem da naš portfolio u prosjeku zadnjih par godina raste između 15 i 20%. Mnogo brže nego što raste privreda Srbije, mnogo brže nego što raste privreda Srbije. To upravo znači da smo mi se aktivno trudili da nađemo jedan deo privrednika koji su spremni da investiramo. Ja sam rekao, mi danas imamo 850 miliona plasiranih od malih i srednjih preduzeća. I nijednog trenutka nismo povukli ručnu za vreme krize. Da li smo obazrili, jest, da li razmatramo bolje neke odluke, jest, da li
kredite se ga davamo nekim rizikom koje je proizvela ova kriza. Da, to je odgovorno po našem da zaštitimo privredu, zaštitimo i same preduzetnike, ali nije poenta, mi u bankarstvu ne želimo da damo jedan kredit. Znate, kad mi damo kredit na 7, 8, 10 godina ili da uzme kredit na 15 godina, nego da se sve saradnje tako lako. Mi se trudimo da budemo dugoročni partneri svakom naših klijenata. I ja stvarno ovde, možda mi nismo dočarali to, ali to je ono da radimo godinama i to je ono čemu smo radili ova 3 meseca. I verujem da ćemo raditi u narednom periodu. Da li je to model koji očekujemo u Kanadi, u USA? Verovatno nije, ali da li je to model koji stabilno doprinosi razvoj srpske privrede, ja verujem da jeste. Pitanje tema da možeš ti da postojiš slobodno. Da, mogu ja bih možda dao samo jedan komentar, pa sad odgovorit će, da kažemo, kolegi banaka. O čemu se radi? Pomenuti su nekoliko puta fondovi, kao da kažem, jedan od najboljih modela za finansiranje ne samo projekata, nego i kompanija koje imaju inovaciju, patent ili već imaju, da kažem, razvijenu proizvod i tržište, ali ne je potpuno nova za ekspanziju. Na našem tržištu dva najveća fonda koje funkcionišu, se postavlja da kolege koji su mi zaista Fractal, znači on radi na zapadnom Balkanu i ima u taj fond je Evropska banka za rekonstrukciju i razvoj. Drugi fond koji je formiran istina za teritoriju Hrvatske, odnosno kompanije iz Srbije ne mogu da konkurišu za sredstva finansiranja, mogu po nekim uslovima da otvore firmu u Hrvatskoj, mi smo imali takvu ponostu, on se zove Ruž kapital. Najveći investitor u taj fond je Evropska investiciona banka. Mene zanima da li to odsustvo banaka kroz finansiranje fondova, da li je nešto moguće pokrenuti na našem lokalnom tržištu. Znači pričamo o nekom srpskom fondu koji bi bio podržan od strane banaka. Ima dosta detalje koji su potrebni zato da se odgovori na to. Evropska investiciona banka se zove banka, ali zapravo nije banka. Ona je razvojna finansijska institucija, ima potpuno drugu logiku. Jedan veliki deo njenog portfolija je namenjen vlasnički, znači ulaskom u vlasnički kapital. Mislim, to su nominale koji su za naše ekonomije ovde u regionu, nominalne vrednosti koje su enormne. Tako da je to po poslovnom modelu je praktično nemoguće uporediti Evropsku investicionu banku, EBRD, Svetsku banku, to su te vrste institucije sa nekom lokalnom, običnom komercijalnom bankom. Srbija u ovom trenutku, mislim, ima razvojni fond, ima par nekih tih agencija, institucija koje funkcionišu po sličnom, to je sigurno neki početak. Znam da je zadnjih 10-15 godina jako puno puta već bilo razmišljenja o tome da li u Srbiji treba napraviti razvojnu banku, šta to znači, na koji način je organizovati, šta raditi. Tako da to je sigurno jedna opcija. Ja mislim da je dugoročno za ekonomiju poput Srbije jedino pravo strateško rešenje je drugi stup penzionog osiguranja, a u međuvremenu mislim da je možda treba raditi više na tome da se informiše ekonomija i privreda o tome gde su ta sredstva, pre svega kod međunarodnih finansijskih organizacija, koje već sada mogu da se iskoriste i za finansiranje projekata, razvojnih projekata u Srbiji. Srbija kao neko koji jeste na putu u Evropu, koji ima status pregovarača s Evropskom unijom, nema dosta do ogromno, zapravo, dosta opet povoljne iznosima vezano za Srbiju i srpsku ekonomiju u Evropi i evropskih fondova. Ima dostup do EIB-a, ima dostup do Evropskog fonda za razvoj, ima dostup do Svetske banke, ima dostup do svih ostalih delova međunarodnih finansijskih organizacija. Tu ima mnogo sredstava koje su verovatno u ovom trenutku manje iskorišćena nego što bi to moglo da bude samo zato što ne postoji infrastruktura informacija od
ali smo za neki minut terminja, zaista ne bih hteo diskusije koja je pretpostavljena interesantna. Ja bih da zaključim jednom starom engleskom poslovicom koja kaže necessity is the mother of invention, ili što bi rekla Gloria Gaynor krajem 70-ih, početkom 80-ih, kad tiče se celog sveta u čuvenom tipa I Will Survive. Hvala puno. Diskusiju nastavljamo na LinkedInu preko grupe koje smo Miloš i ja otvorili, zove se Innovative People Srbija, i ovo kada bude postavljeno na YouTube-u, dobit ćete informaciju preko LinkedIna, možemo i tamo da nastavimo da diskutuju. Hvala puno.